ste ljudi? Danas će da igramo Farming Simulator 14. Nastavit ćemo, ovo je epizoda 3. Evo, prošli put smo stali ovdje. Čekamo za ovu pšenicu da poraste. I to. Sad ćemo malo sporozati. Znači znamo naš zadatak je da dobijemo najbolji traktor, najbolji kombajn, najbolji orač, najbolju sjelicu. Ovako. Trebalo bi da kupimo ovo polje sa travom, 70.000 košca. Posle da kupim ovu kosu, uzet ću ovu, jeftina je, nema veze koja je ova bolja. I jer sam našao neki bug, ne treba nam ovo, to je veoma dobro. I to tako, posle ćemo isto morati da kupimo ovo za baliranje. I tako, jer, evo, sad ću da vam pokažem, sad da se vidimo, cene za mlijeko. Pogledaj, 4.602. Nešto je sa muzikom, ne znam stvarno. Isto bi mogli da kupimo možda ovo da bi nam brzo raslo. Ajmo, kupit ćemo. Našao sam ja neke shortcutove da bi došli do prodavnice, da ne moramo s putom da ide jer i taj nam treba puno vremena. Ako vam se sviđa ovaj serijal, bacite like, subscribe. Radit ću ovo, FOSO 16, FOSO 14. I to je tako. Znači, ako FOSO 16 radit ćemo isti zadatak, ali sad zavisi ako da li će FOSO 18 da postane besplatno za kompjutere. Ako bude besplatno, onda ćemo snimati FOSO 18, ako ne bude, onda ćemo ostati sa FOSO 16 dok FOSO 18 postane besplatno. Da sam defektuje. Evo ga, taman sad. Idemo sad ovo da punimo. Došit ćemo para, šta ćeš? Barem nam je korisno. Jer nećemo uvijek da radimo s travom. I tako. Sad ćemo isto da prodamo pšenicu uskoro. Samo da stavimo ovo ovdje. Gde nam je prikolica? Eno tu. To je bila tu, ja nisam vidjela. Ja mislim da je dobro prikolica onako. Dobro je. Koliko li ovo može da sadrži, ne zanima se.
12.000, znači to ti na primjer to ti dođe kao 2 ove prikolice, ali za 11.000 više košta. Ovaj kombajn, dok mi dobijemo pare. Baš bi mogli mi da sačuvamo pare. Stani. Ovako kombajn 190.000. Plus 15.000, to je 205.000 i kad dobijemo 205.000 kupit ćemo ta kombajn i prodat ćemo ovako. Koliko li se prodaje ovak kombajn? 59.000, nije baš toliko, aj šta ćeš? I posle možemo da radim sa kukuruzom, ali ja najviše volim sa pšenicom da radim. Tako... Sad sam malo... nema šanse da sam se zaglavio. Ne. Mislim da ove nema ništa. Ja nema ništa. Isto bilo bi dobro ako bi ovdje moglo da se zakači, naprimjer, prikolica neka, pa može na kombajn da se zakači prikolica, naprimjer, ova BX, naprimjer, on kosi ova kukuruz i trebaš da mu zakačiš ova prikolicu, jer ona ne može da sadrži ovom, nego mora prikolicu direktno. Sviđa mi se više kad ovako okrenem, može da se vidi skoro ceo traktor. Mapa Foster 14 stvarno dobro, sviđa mi se. Ima dosta polja, ima dosta polja i velika je mapa, ima puno mjesta da se prodaje i tako. Jer najveće polje je ovamo, 500.000, to ja znam da nećemo da to kupimo. Znači, evo epizoda 3, a nismo baš postigli baš toliko stvari. Pa, mogli bi sad da kupimo ovo. Stani, ovako. Ili hoće da sačuvamo za pumu, ili će da sačuvamo za kombajn. Ja mislim da nam je najbolje da sačuvamo za kombajn, ja mislim da će, jer već imamo onako, dobar je traktorova, nemam ništa baš loše sa ovim, okej, ova se napunio. I dok ova to završi, hajmo malo mapu, malo da se provozamo, još jedine. Ovdje mlijeko. Jer isto sa balama, posle mlijeko ima ova, baš je dobra cijena za mlijeko, dobiješ puno para i tako, posle tako, ova dobijemo ove stvari, dobro posle. Ali stani, ovako, najviše će da radimo sa travom, stani. Ne. Ja mislim da nećemo uopšte, možda ni traktor, ni kombajn, jer moramo da radimo s travom, tako nam je najbrže i najlakše. Znači, evo, brate, ova balirka košta dosta i ovo košta dosta, 52.000. Imamo i ovo
ovo nam samo košta 13.000. Možemo ovo da kupimo, to je skupo. Ja mislim da nam je najbolje sad da kupimo polje. Stani. Sam da vidim nešto. Evo ja sam otišao full screen, ako vas zanima. Idemo samo ova kalkulator da uzmemo za minut. Ovako. 136 82 minus 52.000. To je 84.000. Znači, ako kupimo sad balirku i ovo za balirku, nećemo imati dovoljno para za polje. Mi se sviđa izgled ovog traktora, sviđa mi se iza kako izgleda. Da vidimo da je porasla druga pšenica. Možda jeste, ko zna. Znači ono polje ovamo nam nije daleko, nije nam daleko, ovo je, ja mislim, najjeftinije polje za travu, valjda. 120.000, ja mislim da jeste, to nam je vrlo najjeftinije. Ovdje 200.000. Isto, ja tu tko... Ovo još nije prazno, ok, u redu. Ovo čisto skoro da se puni. Ok, napunili smo ovo. A sad ovo, ja mislim da ne mora više da radi automatski, možemo mi to sad sami. Samo sad i ovako, rekla sam da ću da igramo FOSA 14 i 16. Možda ćemo isto igrati FOSA 13. Vidjet ćemo. To ne cijeli samo demo FOSA 13. Sad da vidimo, hoćemo li sa sebe imamo cene.
Kad nešto postigne 2000 ovaj. A isto sa bolirkom, možemo isto i ovako ovdje voda boliramo. Čekaj, sad ovo da kupimo, brate, ne znam stvarno. Da bi sad trebali da kupimo. Uglavnom, to je to. Sad ćemo u ovu epizodu uglavnom radimo posao. Da bi završili jedan zadatak. Ne bi sam uzmano prikulicu jer sad će vada sam puni. Evo dolazim, brako, ne brini se. Okej, puni se prikolica, to je dobro. Znači za kombajn, pa jeste, morat će da kupimo najbolji kombajn, ali kombajn ja mislim da nećemo baš više će da kosimo travu nego da koristimo kombajn, ali kombajn će nam i dalje biti potreban. Ali, stavljamo cijene. Idem ja sad malo da pogledam ovo, trebaju mi parice, brate, mi parice, daj mi traktorice. Ja nekad ovako saznam. Bio sam jedan put igru, ovako, i auto sam, neko je došlo u livadu, ja ga nisam ni gurao, neko je došlo. Isto, sam ne znate, ova svet, save game, šta već, ja ne igram kad ne snimam, ja ću vi gledati svaki 3 minuta ovoga. Šta, 20.000 da bi dobili pumu. Puma, dobro traktor. I posle sa pume, neću da kupujemo Lamborghini ili Deutz Fahr. Odmah ćemo posle da krenemo za Magnum. Ovo možda da posle ovo i posle ovo. Ove nam ne trebaju.
isto ne baguje mi igrati, dobro je. Gdje je dobro, ne baguje, logično, nikad ne baguje. Sad sam isto postavio video za epizodu 2. Jer ja onako prvu epizodu sam snimao i taj dan što sam snimao, ja mislim da sam izbacio. I ovako ja mislim isti taj dan snimao epizodu 2 i izbacio sam je sutra. Ovo snimam, izaći će... Koji je danas avgust? Idem baš da vidjeti. 10. avgust, ovo će najvjerovatnije da dođe 11. avgusta. Ili 12. zavisi, znači ovako jer je ovo letnji raspust za školu, nema baš toliko obaveze. I to je tako. Ja mislim, kad pokosimo ovo i kad dobijemo novi traktor da završimo ovu epizodu. Stani, brate, ne beži. Isto je ovo srpski gameplay. Isto. Imam jednog drugara, on će isto uskoro da počnem da snima, pa hoćem FS da snima i još neke igrice. On će isto da ima srpski gameplay kao ja, počet ću možda i baciti video sutra. Da u deskripciju daću link na njegov kanal, subscribeujte i subscribeujte mene. Isto kad se pomeraš, ovako ne pomera se volan. Ne pomera se. Jedino se pomeraju gume. Malo čudno, ali šta ćeš, ovo je igra napravljena 2013. godine. Idem ja sad ovo da prodam. Isto mjesto da smo prije bili. Ako dobijemo puno, kupimo puno i prodamo ovaj traktor. Ako bi kupili samo ovo puno, ne bi imali to od para. Stani, kako ćemo sad da zaradimo pare? Ja neću da završim ovaj snimak da ja dobijem puno. Znači, jedino može da čekamo za misiju neku. Jer stvarno nema baš ništa drugo, hajmo sad da oramo onda. Znači već smo orali, već smo prvo da sijemo. Hajmo da oramo. Poslije će da sijemo. Poslije da stavimo ovaj sprejer.
mislim da smo dobro snimali. Mislio sam da ćemo ovdje snimamo dok dobijemo pumu. Bože, dok mi dobijemo tu pumu. 5000 sata prođoše. Vidimo se, ovo je kraj epizode 3. Ako vam se sviđao video, lajkujte. Ako vam se sviđa moj kanal, subscribeujte. I imate i ceo playlist za ove epizode. Farming Simulator 14, na primjer.